Prošlo je doba, svi su zaspali, osjećam strašan nedostatak buke. Hoću da vrištim, a ne mogu sam. Ljudi su danas osjetljivi na zvuke, jer je noć, totalni je mrak. Ništa se više ne vidi u tami, ovo svetlo je usamljeni zrak. Osjećam ipak ko da nismo sami ti i ja. Verujem, ne verujem, verujem, ne verujem. Ustani, nije vreme spavanja, dođi da čuješ pobedničke trube. Umi se vodom sa ovog izvora, na polju ljudi pevaju kroz zube, jer je noć, totalni je mrak. Ništa se više ne vidi u tami, ovo svetlo je usamljeni zrak. Osjećam ipak ko da nismo sami ti i ja. Verujem, ne verujem, verujem, ne verujem. Čekamo jutro da se razdani, da neko dođe i donese sveću. U ovom mraku čovek ne vidi. Dragi sugrađani, dragi sunarodnici, moje ime je Nikola. Ja sam student glume u Pragu i napisao sam mali govor koji bih želeo da vam pročitam. Neće biti dugovećavam. Kaže, postoji ona stara izreka, kaže, ona ispravlja krive drine, koja je, čini mi se, postala toliko prisutna u svesti mnogih generacija kojima se vlada i vladalo strahom. Samo što reka Drina jeste kriva sa razlogom, ne može se i ne treba ispravljati. Ali kriva država i krivi sistem mora. Decenijama naše društvo biva urušavano, gde se svest građana dovela na granicu bunila, gde je izgleda postalo sasvim normalno da imamo vladare, gospodare koji su nedodirljivi i kojima se moramo podati. Dešava se da istina više nema cenu, da odgovornost ne postoji, da moral i etika jednog društva i jedinca ne vode ničemu. Ovo nije samo borba studenta, ovo je borba svih nas jer se tiče svakog od nas. I mnogi od nas upravo nisu u svojoj zemlji zbog istih razloga, jer su došli negde daleko da traže bolju i pošteniju budućnost. A možda bismo se baš danas rado borili sa našim sugrađanima u našoj zemlji. Ovo je borba za pravdu, za one ispravne vrednosti koje su se sistematski brisale, planski urušavale prethodnih decenija u celokupnom balkanskom društvu. A studenti, mladost naše zemlje i našeg naroda dovoljno su hrabri da nam pokažu šta znači imati želju, šta znači imati strajnost i najčistije namere u nadi za bolje sutra i lepšu budućnost naše zemlje. O tome svedoči povorka mnogih beogradskih studenta koji su peški iz Beograda došli do Novog Sada da bi podržali Novosađane u borbi za pravdu, a način... Tako je. A način na koji su ih ljudi tokom njihovog puta dočekivali pokazuje koliko podršku imaju, jer su svesni da je ovo naša zajednička, ne samo njihova borba. I ja se ovim putem neizmerno zahvaljujem i nadam se da im i mi našom podrškom daleko od kuće šaljemo vetar u leđa, da nastave da se bore, da ne odustanu, jer nas uče onu najveću životnu lekciju, a to je da čist obraz jeste najveće bogatstvo. Danas je tačno 3 meseca od pada nadstrešnice i kao što znate, svi zahtevi dalje nisu ispunjeni. I ovim putem bih vas zamolio za 15 minuta ćutanja za nastradale u Novom Sadu. Hvala. Ne lomite mi bagrenje, bez njih će me vetrovi oduvati. Pustite ih, moraju mi čuvati jednu tajnu zlatnu kao dukati. Ne lomite